Pozdrav svima, Nikola Bujuklijev je opet sa vama. U današnjoj Facebook lekciji govorit ćemo o šerovanju i komentarisanju. Šta je šerovanje? To je kada želim da neki zanimljiv sadržaj podelim sa ostalima. Kako to mogu raditi? Veoma jednostavno. Ja sam trenutno na mom newsfeedu. Ispod svakog sadržaja imam 3 opcije. Pogledat ću ovde. Dakle, ovo je neki novitet koji uvodi Facebook. Prva opcija, uradit ću like. I ovde piše da sam ja lajkovao. Ako ima i ostale koji to lajkuju, onda će biti zabeleženo koji su ostali ljudi koji su lajkovali. To je isto kada sam rekao, ok, pogledao sam, dopada mi se. Ako želim da komentarišem, onda trebam upotrebiti dodatnu ovu koment opciju. Znači, kliknem koment i napišem kratak komentar. Šta se sada dešava? Svako kome je dostupan ovaj sadržaj može da vidi moj komentar. Dakle, ako sleduju i drugi komentari, odnosno ako se pokrene diskusija, onda će biti obaveštenje kod mene na e-mailu za svaki naredni komentar. Ako ne želim da moj komentar bude vidljiv za ostale, odnosno ako želim da komuniciram personalno sa ovom osobom, onda idem direktno kod sličice ove osobe i na pop-upu koji izađe kliknem na message i ovde mogu upisati neku poruku i poslati. Sledeće je šerovanje. Kako mogu raditi šerovanje? Ako kliknem na share, pojavi se ovaj pop-up i sada imam opcije da šerujem na mom timelineu, da šerujem na timelineu nekog prijatelja, grupe, stranice i tako dalje. Ili ovde niže mogu podesiti da vide prijatelji, samo ja customizujem i još druga opcija, ali neka ostane sada na prijatelji. I evo kliknut ću ovde na share da vidimo šta će se desiti. Ok, uspešno. I sada idem na moj profil da vidimo šta je, da li je sve u redu. I kao što vidite, na mom profilu se pojavilo ono što sam šerovao. Koja je još tu dodatna opcija? Evo recimo, u ovom slučaju, ako želim da customizujem, kliknem na ovo, šta mogu raditi još? Evo kada su ovde prijatelji, ovde dole piše da mogu da neke od prijatelja ne budu obavešteni o ovom šerovanju. Dakle, svi će dobiti ovaj sadržaj, ali neki pojedinačno ne. Zašto bi to moglo? Zato, na primjer, ako želimo nekoga iznenaditi, da u ovom trenutku ne dobije tu informaciju nego kasnije, onda možemo da navedemo njegovo ime ovde. U osnovi to je bilo šerovanje i komentarisanje. Nadam se da ste uživali. Hvala na pažnji. Vidimo se u sledećoj Facebook lekciji. Želim vam sve najbolje.